Pa često sanjamo i prezgodnu Sanju Marinković. Ali isključivo bez tona da nam se snovi ne pretvore u košmare. Pogled na prirodne, prirodne lepote, pozdravljamo vas do sledeće nedelje. Budite i tada uz nas, jer to što ćete kod nas videti, malo gde ćete moći. A tek šta ćete sve ludo čuti, sigurno nećete ni kod Milomira Marića. Ćao!